Želimo svu pažnju na ovom videu koji će vas možda isto razočarati, zato zamišljajte da su Snježa i Goca sa nama. Uskoro i uživo na našem kanalu. Svaki put da vidite, vi mislite da su one, a mi ćemo onda da se pravimo. E, zvaćemo ih, nego moja mama ne živi, pričala smo to. A čao, dobar dan. Čao, dobar dan. A šta kažete za ovo ovde? A? Dobili smo trpezariju, pa ćemo nastaviti o Goci. Kako vam se sviđa naš... Ja sam odlučila da u ovom ambijentu od sad stalno snimamo. Mnogo mi se dopada. Ja volim strašno kad je sve belo i kad ima nešto ljubi često. Ćao i dobrodošli na naš novi video, Mara se širi. Novi vizualni identitet. Novi vizualni identitet, tako je. A možda ćemo malo snimiti kako napreduju radovi za sledeći video. Možda... Za sledeći video, ako želite da vidite, ako ne ništa, vi kažete nećemo. E, morate da gledate. Ne mora. Toko kukamo da morate da gledate. E, dobro, raspričat smo se nas dve, dobrodošli u video Questions and Answers. Tako je, što je rekla Tara, tako je! Što bi rekla Rosa, pridružite nam se. Pridružite nam se ovoj trpezari. Ja sam odštampala pitanje da budemo spremni, da gospođa ne mrlja po telefonu. Tako da krećemo odmah na prvo. Divne ste, hvala! To sam pola sam obrisala da ne bi čitala. Divne ste, hvala vam na tome. Voljela bih temu kako se osloboditi straha da niste dovoljno, da se niste dovoljno posvetili detetu i kako odvojiti vrijeme za sebe, a da nemate grižnju savesti. Nikako. Ja sam vam 100 puta pričala, ja zaista mislim da je samo zadovoljna žena dobra i mama. Ne misleći sad da vi morate kao u svim aspektima života biti zadovoljni, naravno da ja nisam nekada zadovoljna, ali... Nama malo treba. Ali nemam potrebe da imate grižnju savesti, niste vi umrli kao žena, kao i kao osoba, i kao drugarica, i kao tetka, čerka. I ćerka, samo zato što ste mama. I bit će dete mnogo zadovoljnije ako ste vi namirili neku svoju potrebu, šta god to bilo, da li to bio izlazak do 5-6 sa drugaricama. Ujutru! Pa da, dobro, ajde, mi smo malo matorije, pa da se više i ne ide, znam ja o čemu pričam. Ako želite nešto da učinite za sebe, zašto da ne, ne vidim stvarno razlog da zagrižem. Imam i ja, imala sam, pogotovo kad je bila mala, ali mislim da je to bilo vezano i sa dojenjem i strašnu grižu savesti sam imala i imam i sada, ako dozvolim sebi da montiram dok je ona tu, budem jako loše, ali ima dana da imam neki rok, da nešto moram da neku fakturu ispišem, pošaljem, brzo, sada, za sad vremena i onda ona trpi, tada me grize savest, za ostale stvari me ne grize. Meni je mnogo lakše ono što je Ana rekla, Ana Tukec, za onog nekog psihologa koji je rekao da ti detetu treba da se posvetiš 20 minuta, pola sata dnevno aktivno i kad god me grize savesta, grize me redovno, da znate. Ja se setim toga. Brzo živimo i da, potpuno se slažem sa time što je Kris rekla, ali mene stalno grize savesta. Čak sam pre neki dan napisala neki post kako trčim u vrtići, jer ako zakasni su... Pa smo to sudili, išla si da radiš nokte. Jeste, išla sam da radim nokte, jer volim da su mi lepi nokti. I to što ne znači da me grizla savest, da me nije grizla savest, što nisam 15-20 minuta ranije došla. Mislim inače da mi žene, i hvala vam na tome što se međusobno podržavamo i pričamo iskreno, i poenta ovog kanala je da pričamo iskreno i da radimo nokte, nismo se probudili sa ovakvim noktima, tako da sve to iziskuje neko vreme. Ali ovdje nas dve idemo da je ona počela da ide, titeli ste me. Nije nam plaćena reklama, ali mogli biste da razmislite o tome da nam platite da vas reklamiramo, pošto ja ne spavam kod njih. Jako su brze, za sat vremena vas završe, tako da nema ono... A kažem, nama je preko puta posla. Da, išla sam joj neki salon, sedela sam po 2,5 sata da mi se stavi ovaj gel i to, tako da ovdje stvarno nema gubljenja vremena, ovdje ste tačno...
u minut za sat vremena gotovi, tako da bih svima to preporučila, pitajte mi, pisat ću u komentaru zato što neću da ih reklamiram. A apropo pitanja, radite ono što će vas učiniti srećnim. Ako je to sat vremena kod frizera, idite kod frizera. Ako je to trening, idite na trening. Ja ne pominjem ove izlaske na 5-6 ujutru, to mi je potpuno imaginarno. Pa dobro, okay. To je. Ima mladih ljudi koji vole da izađu. Šta god, treba da se vratite svojoj deci raspoložene, a ne da budete ljute jer su mi nokte ovakve, jer mi je kosa ovakva, ne mogu da stignem da operem kosu i to. Da, ja prosto nisam nikad razumela kad neko napiše ne mogu stignem da operem kosu. Odgovor na pitanje, nikako se nećete osloboditi, ugrat će vas hristi savest. Da. Dobro, hrišće vas savest, ali ćete biti vi srećnije, a dete vam neće zameriti. Kako uskladiti poslovne i porodične obaveze kad su deca mala? Pa meni je lakše kad su deca baš mala nego kad malo porastu. Slažem se, da. Kad je beba, koliko god je zahtevna, dobro, mi nismo imali probleme sa grčevima, imali smo probleme samo sa nevom, sa nespavanjem, ali ljudi, ja nekako, sve mi je bilo lakše, svako putovanje, odlazak bilo gde mi je bilo, obožavam što su porasli, ako me razumete, ali toliko je bilo lakše kad su deca baš mala, tako da shvatite, vi mame koji imate bebe, sad uživajte, u smislu sad budite opuštene, kako oni rastu, iziskivat će više vašeg angažmana. Kako uskladiti, pa ne znam, nekako planiranjem unapred. Ne znam šta drugo da kažem. Naša deca sve idu u vrtić sada. I to je veliko olakšanje. To je veliko olakšanje i onda sve što radimo, radimo do ili 3.15 kad je ono plafon da se trči da, ja idem decu. Ili u mom slučaju, pošto oni spavaju do oko 3, to je ono do 4. Došla sam, evo, na primjer, prekjuče u 4:30 jer sam montirala. I rekla sam sebi, bože, otišla tek u 10, pošto spava strašno mnogo. Ajde, bar 6 sati da bude, ono, da znamo zašto plaćamo taj boravak, jel tamo. Ja sam došla u 4:30, ona je krenula, urla na mene, znači to je 30 minuta bilo samo. Ja, grizla savest, nije mi grizla, mislim, grizla mi nije. Meni je radilo uzbuđenje, neko trče da stigne. Već u 10 do 4, desilo se to, bilo da sam izbacila vlog koji ste već gledali, jer sam morala da završim taj dan, ja sam ustala u 6, ali nisam ga završila, nešto mi se izdešavalo tehnički. Izvini, šta si radila? Ne, tehnički mi se izdešavalo, nešto nisam mogla ga završiti, na kraju sam ga završila misleći, evo, krećem po nju vrtić i shvatila, pre nego što sam poslala da pregleda, da ne valja, da mi se sve nešto zbrkalo, ko montira zna. A Kris je perfekcionista. I ja sam onda ponovo sela, rekla sam sebi, dobro, nek sačeka 30 minuta, želim ovo da završim, jer kad je dovedem kući neću sedim za kompom, da želim da sam, znam da sam završila i da mogu njoj da se posvetim. Ljudi, to je pakao bi, jer ona navikla, jer oni naviknu u koliko sati ćete vi da ih pokupite. Ukoliko možete da platite ženu, svaka čast, platite je, tako isto možete se uskladiti, ako su bake i deke raspoložene. To je dar sa neba, bake i deke. I to je to, tako se usklađujete. Nama sa ovim poslom, ovako, onako, da li nam je lakše ili teže, ne znam. Nekad je lakše, nekad je teže. Nekad je lakše, da, pola-pola. Da, imamo neke određene dane kad imamo obaveze, znamo ih uglavnom unapred. Ali ima dane kada radimo i noću. Radimo i noću. Putujemo i tad treba malo organizacije ili kad se razbole, onda je ono, opsadno stanje kako se to uskladiti, ali svi smo preživjeli, vi ste preživjeli. Svi se borimo. Da. Kako objasniti suprugu da kad dobijete dete, ženi, nežnosti, pažnje, još više potrebe? Mi smo te, zato što se mi uglavnom branimo. Evo, gospođa neka kaže. Pa ne znam u kom smislu nežnosti i pažnje, da li je to lepa reč, mislim, sad sam osim u detalji, izvinite, još sam promukla strašno. Pa ja mislim, ja razumem, jer nisu svi muškarci isti. Ali, znam sigurno da on ne da nije zaboravio da je trebao nežnosti pažnje, nego je obasipa. Da, ja sam jedna od miliona, ja ne znam, i stalno se žalim, a to i nisam okej. Moj Nikola isto ide non stop sa mnom, on meni kaže da sam, da je deo mene umro kad sam dobila Taru, verovatno. Ti još zove Principesa, to mi je najslađe. Ne, sad zezno, zato što smo ga isprozivali za Principesu. Izvini, Niđo! Tako da nismo najbolji savjetodavci na ovu temu, jer nas, Bože ti hvala i dalje, mislim, iako nam to nekad ne prija, opsedaju, ja ne mogu prođem pored Nikole da me za nešto ne uštine. Ej, ovo je moj. Sva sam u nekim sitnim malim masnicama.
A ovaj moj samo se provuče ovako, dobar dan, posle prošlo pola dana, dobar dan. Ja kažem dobar dan, znam već šta hoće. Ne smo se poljubili danas, nismo, ajde. Ja, ne, a nešto me i Nikola radi kad nešto perem ili nešto radim ili ono, prikrade mi se nazad i kaže, magare se dok su mu noge u blatu. Ubit će te. E, ali kao savjet svima vama možda da vi inicirate, ako hoćete nešto. Da kažete šta vam fali. Da krenete, iskreno, da kažete. Nismo svi isti, svi drugačije shvatimo taj dolazak tog malog bića ovaj na svijet. Možda čeka, ne zna kako se vi sad osjećate, šta je kao. Htjedo da kažem, možemo da se mijenjamo, mi vama damo naše, a vi nam dajte toga, ovaj, možda bi mi prijelo malo da mi ignoriš. Onda bi bilo u problemu, Karan. Da, ja sam razmišljala o tome, ali to je tema za dva videa, evo ti, za jedno pitanje. Dobro, podelite sa nama noćnu rutinu, ako želite. Noćnu rutinu? Pa, mislim, vjerojatno na negu. Na negu lica. Uplošite! E, čekaj, da, sad ću vam, čekaj. Šta, gde ćeš? Da pokažem ženu. Aha, pa dobro, dok mrzim kad izlazi iz kadra, ja mislim da je Mara to snimala na storiju već, a ja ću vam kažem da uglavnom ako ne zaspim, očistim lice i stavim hidrantnu kremu, kao i anti-rid. Ali naravno mislim desite uspavljivanjem, desi se, moram vam priznati, možda nekima sad i lakše, a možda neke me osude. Osude. E, dobro je. Ovo je otkrovenje sveta i veka. Ljudi, ovo. Ovo? Za šminku? Ja nisam željela da probam te pene. Onda sam... Ti su nisi koristila? Nikad. Onda smo ovo dobile. Potpuno, ljudi, ja moram da kažem, potpuno bespravno zapostavljen kozmetički lanac, ako tako mogu reći. Jer ja prosto po navici ne odem to, nego kao znam šta mi prije, pa odem samo to i gledam. Ovo, prvo miris. Ali nije to najvažnije. A nije poenta miris. Miris je fantastičan. To je kao neki limun i čini mi se nana, ali miriše ludilo. Izvinite što je prljava, ja stalno skidam šminku s njom. Jako lepo reaguje koža. Koža sa bilo koja, čini mi se. Bilo koja, pa i moja koja je suva i pričala sam to prave s objevanom. Ja sam se malo i pozabavila posle tim. Ovi proizvodi nisu testirani na životinjama. Ne sadrže parabene, parafine, tako da svi koji vodite o tome računa, pogledajte njihove proizvode, zaista su vredni pažnje, a ovo je i ja isto. Probala sam onu micelarnu, ali ova mi je hitova. E, i onda posle toga, znači kad imam jaku šminku, ovim se umivam, skinem sve, onda posle toga mažem ovu 4D kolagen kremu. Jako lepo miriše, što bi rekla Kristina, kao neki spa centar da mažete na lice i u momentu, dakle, u momentu upije. Ne ostaje onako masno na licu, u momentu upije. Ali ona može da bude i dnevna i večernja. Moram priznati, kombinujem sa drugim, ali je često mažem preko dana. Ja, ali imate i ostale kreme iz Afrodite, možete da poklonite za ovo vreme praznika, kao deluksu. I cena mi je skroz prihvatljiva i stvarno su odlični. Ja i ono za Taru je nekom isto pisao da je strava, jeste i nema ono suza za kupanje, nisam sada ponovno da vam pokažem. Maske da ne spominjem, ja nisam neki ljubitelj maski, ali... A za 15 minuta svako može da odvoji. Ali ove dve ja imam hidrantnu i tu kolagen i odlične su. U stvari ovo da, pa ja imam ovu kolagen, to je kolagen 4D masku, odlične su zaista. Eto, noćnu rutinu smo podelili uplašima s pitanjima, gospodine Bože. E sada, da li ste razmišljale, Milica, da li ste razmišljale da usvojite dete, da imate svoju decu, i ja imam, ali baš kod njih sam dobila, kad sam njih dobila, intenzivirala mi se potreba da jednu usvojim. Svaki put kad dojim svoju bebu, razmišljam da predugo je pitanje, u svakom slučaju poenta je zašto ne dati šansu još jednom biću, a da raste u zdravom okruženju, ako vam deluje okej, bilo bi lepo da odgovorite i na ovu temu. Da. Pa, kad sam pročitala ovaj tvoj komentar, zapitala sam se, moram priznati da nikad nisam razmišljala o tome, jer imam troje svojih i puna nam je kuća, ali mislim da je to skroz okej ideja za negde nekad, dati šansu jednom detetu. Ja sam pre nekoliko godina
celu pozorišnu sezonu i radila dečije radionice glume u svim centrima za nezbrinutu decu u celoj Srbiji. I da, čini mi se da većini te dece ne nedostaje ni zimovanje, ni letovanje, ni garderoba. Neki čak i centri, kao na primjer oni u Kraljevu, imaju čak i jedna mama na njih, osmoro žena koja živi sa njima, ali kad ti se tako, jako mi je to bilo emotivno, tako ti priđu pa ti, kao da ti na srce padnu. I da, treba, mislim da je ovo odlična ideja i da treba davati šansu takvoj deci. I mislim, da sad sam baš odlična ideja, nažalost ja u ovom momentu ne mogu da razmišljam o tome, ali mislim da bih mogla. Zašto da ne? Prosto dođe vam neku porodicu i postane vaš, bez obzira što biološki nije vaš. Ja sam razmišljala o tome dok Nikolu nisam upoznala, bila sam totalno u fazonu da ću da usvojim jedno, ne dvoje. Ja mogu samohrani roditelji da usvoje dete? Vidiš, ja sam ne znam ništa o tome. To je strašna procedura kod nas, tako da mislim, stvarno morate biti jako uporni, mi to imamo, mamina prijateljica usvojila i njena sestra je usvojila. To je trajalo 4-5 godina, zato stvarno su potrebni debeli živci. Vi dok usvojite to dete je već poluformirano, mislim, to isto znate. Mislim da zahteva mnogo više pažnje i svega, prosto te želje da ga odgajite, nego da ga usvojite kao što može, ja mislim, brže i dalje. Ne razumem se u zakonu, ali mislim da napolje i dalje brže možete da usvojite dete čak i dok je beba nego ovde kod nas. Normalno je to, su provere, procedure i to. Ne razmišljam više o tome. Imam problem, gledam stalno Discovery i gledam, izvinjavam se, ali gledam to deca ubice i uglavnom su to, delom su to usvojena deca, delom su to deca iz disfunkcionalnih porodica i to me malo od te ideje i odguralo, udaljilo, zato što ti kroz te emisije koje su rekonstrukcije, u stvari vidiš kako se oni u tim porodicama ponašaju prema toj usvojenoj deci. I onda zajedno u kombinaciji toga da su oni nevoljeni od početka, da, i onda ako još i u toj porodici ne funkcioniš sve kako treba, dovede do stvarno kada ja sad, ovo su drastični primjeri, ali to mi je stalno isto mi je u glavi, jer vi nikad ne znate kakvi su to geni, iz kakve to, je to okruženja, ti ono, ne može baš da pobegneš od tog svog nekog genetskog koda, ja u to verujem. Tako da sam ja daleko od te ideje, strašno mi je, jako mi je žao. Mislim, ja sam usvojila i mačku koja je imala 5 mjeseci, pa sam imala problem s njom. Ja nisi bilo pozor što da radim s njom. I dalje imam problem sa njom, ona ima sada 6 godina, verujte mi, i dalje jako joj se posvećujem, više nego bilo kome, ozbiljno, a to je životinja koja je došla kod mene već formirana, onda možete misliti, zato sam ja odustala od te ideje. Ajmo nešto vedrije. Nemojte se ljutiti, to je stvarno moje mišljenje, iskreno je. Pa stalno pričamo da smo iskrene, nema šta. Kakav biste stav dala ženama koje nisu sve uradile po PS-u? Mama Snježe. Pokaži sa kojim se slažem, kojima su se studije otegle, koje nisu počele da rade, ili tek treba da izađu na biznis scenu, imaju strah kako će se naći. Pitanje broj 2. Pitanje broj 1. Pa sve zavisi šta želite u životu. Pa čuli ste Mama Snježu prošle nedelje, da li vi želite da završite fakultet, da li vi želite svoj biznis, da li želite da budete domaćica i odgajate decu. U životu ima mnogo puteva, pa sad samo je stvar toga koji vi izaberete i šta želite i da sebi vizualizujete to, znači da osvestite to, eto, to je moje. Nema tu PS-a, PS je ono šta vi izaberete. PS je i da budete domaćica, PS je i da budete žena od karijere, samo je stvar toga šta želite, da li vas interesuje da završite taj fakultet ili ne. Samo osvestite to, ništa, ne postoji tačan i pogrešan odgovor, ja mislim, pa u životu. Pa nima ni Snežina po PS-u, to ne znači da to može da se primeni, nismo svi isti. Tako je. Ja sad ne mogu da vam kažem iz mog ugla, čuli ste nju, ona je mene finansirala, mi smo imali dogovor do 25. godine,
dala mi jednu gratis godinu kad sam diplomirala, jer je znala da, mislim, je haos, znači, možete misliti, a i vi završite, ne znam, pravo, pa još možete da odete da volontirate ili negde, aj ti nađi svoje mesto u pozorišnom svetu, a da nisi iz Zaječara, pa si sad jedna završila na generaciji, što je opet mnogo lakše. Sada si i usrećila se Zaječar, izvinjavam se, ali tako je. U Novom Sadu šanse nije bilo i onda sam uporno sedela u pozorištu, sećam se, ali ja sam želela. Tako da, ako neko ne radi i sedi i ne može da nađe posao i bira, onda znači da ima od čega da živi, ili tako? A ako neko, ja sam inače godinu dana radila kod mame u firmi, organizovala proslavu, mama mi davala honorar, znači, tako si radila da, nešto, tako je, nisam blegala. Sedela i čekala i uveče sedela u pozorištu, ne bi me neko primetio. To je dovelo toga da dobijem ulogu četvrte kurve u Tekelji. Pa mislim, nismo nikad pričali o svojim početcima, koja je imala dve rečenice i ta predstava stigrala pet puta. I jednomesečno, a honorar je bio na primjer 1.500 dinara. Tako da je pitanje Blistra samo... Karijera. Znači, mislim, nisam, bila moja, nisam mogla, ja trebalo, vidite, ako biram, trebalo da kažem, a neću ja da igram tu treću ili četvrtu, nisam imala ni ime, ali ja sam, sedela sam dok me nisu primetili, verujte mi, danima, noćima. E, ali apropo te glume, moja mama otišla da pita, tad je bio taj čovjek zadužen, on je bio direktor arhiva, ali kao za kulturu u Zaječaru. Stipendija Zoran Radmilović. Recimo, 100 evra za godinu dana. Sa obavezom da se vratiš da igraš u Zaječaru. I mama kaže, ali to je malo. On kaže, pa da li možete jedne cipele da kupite od toga? Jedne cipele da kupim i sa obavezom, vidite ljudi, ja sam bila 4 godine radila u Zaječarskom pozorištu, dakle, bila na plati. Čoveče, da se ti obavežeš za jedne cipele godišnje da se vratiš. Ne znam, ja mama je rekla hvala i doviđenje. Sad smo se opet rasplinule, naravno, na našu vodenicu. Mi nismo imali nikakvu vezu u umetničkom svetu, to vam je jasno. Iako sam ja mami govorila, ona je pokušala nekog da zove, taj neko je rekao deca glumaca moraju prvo da se zaposle i ja sam tako ostala da visim s tim nekim malim ulogicama. I onda sam otišla za Sombor da tamo tražim posao, da molim da... bio je to jedan period, da nije bilo Sombora, da me Sombor stvarno posle godinu dana, znači to je već prošlo 3, da me nije primio za stalno, ko zna da li bi kad stigla i do Beograda. I sav taj put koji mi prolazimo za te neke honoračiće, stvarno... Stvarno nema para u kulturi. A onda ti kažu, vi mladi samo tražite pare. Sve nas to kreira i uči odnosno prema poslu. Pa ako neko nije našao posao, imamo mi ljudi iz bliskog okruženja kojima je daleko da idu na posao negdje. Znači da imaš. Ako ti je sve teško, ako te mrzi, ako nemaš, ako imaš nelagodu, znači da imaš i kao šta će ti posao. Ko hoće, taj ja, mislim, to je mama napisala iznad kreveta, ko hoće, taj nađe način, ko neće, traži izgovore. Tako je. To je odgovor na pitanje. Da li mislim da internet budućnost... Da, mislimo, pa vidite da smo otvorili YouTube kanal. Da, budućnost skroz. Prema vaše iskustvo, kako opstati i trajati u ženskim prijateljstvima, da li se i vama kroz godine broj prijatelja smanjuje? Da. Da, meni se proširuje. Ne znam zašto se tebi smanjuje. Pa zato što sam očigledno nisam družila sa pravim ljudima. Da sam tvoja najbliskija prijateljica. Pa jesi, sada jesi, već 2 godine sigurno. A što se ti stvarno ne družiš mnogo? Neko je napisao bi se pred s tom družio nego sa mnom, a inače istine... Hoćete da se družite. A istine da se svi za mnom druže. Pa ne znam, imala sam... Nikad se nisam družila sa mnogo ljudi. A onda sam nekako bila u raskoraku, uvek sam se ja posvećivala drugaricama koje su dobile pre mene decu. Sada oni imaju veliku decu i druge obaveze. Moje neke veoma bliske drugarice su kad sam ostale trudno prestale da zovu jer sam onda postala dosadna. To ti je jako zabavno, ali oni to ne... Pa, znaš, ali ti ne daš nekom šansu kad ostane trudan. To je kao, potpuno ja sam htjela ceo video da snimim o tome kako te nekako... Ali Kris nije naravno u toj situaciji, on ima drugačije prijateljice. Kako te nekako odgurnu kad si trudan, kako više
ti ne postojiš. Znači da nisu bile ni prave. Ja u stvari, a imam više prijatelja nego prijateljica. Odnosno, više se družim sa muškarcima nego sa ženama, tako da... Ja se više družim sa ženama, iako izgledam da se družim sa muškarcima. Kako da trajete? Pa ne znam, ljubav je, veza je, uzimanje i davanje, ljubav se zaslužuje. Pa i prijateljstvo. I tako i prijateljstvo. Ako ste vi prijatelj na kog neko može da se osloni, onda vas taj neko i voli. Ja imam prijatelje koji se nikad ne libe, Marija sad to isto naučila da mi kaže šta im smeta. Za mene to bio malo šok, uglavnom mi se niko nije protivio. Dugo sam čutala, onda kad sam progovorila... Da, ne samo ti, nego i ostali, tako da sam ja počela prihvatam i kritiku, isto tako kritiku i da udelim. Prosto, to je kao i svaka... I šakom i kapom. Svaka veza je ista kao i prijateljstvo, koliko daješ. Ako se ne vratiš, to vas briga. Znate da ste to iskreno radili. Iskrenost, naravno. Iskrenost je, ja mislim, osnova prijateljstva. Prijatelji koji ja imam, ne moram da ih lažem ako nešto mislim. A ja mislim da sam friendly, uglavnom si sa mnom da se duškaju. Ja sam jako odmah friendly na prvu loptu. Pa dobro, nisam baš, ali imam tu neku energiju. Ona odmah dođe, kaj treba, a ja kao za njom ovako... Da, nije nego ti gledaš svoja posla. Mene mrzi. Uglavnom, apropo prijatelja, ja imam tu nesreću da su moji najbliski, moja najbliskija prijateljica, moja kuma koju sam venčala u Knjaževcu, druga veoma bliska prijateljica se ocelila u Istanbul, viđam je dva puta godišnje, a treća veoma bliska prijateljica radi pri ambasadi u Vašingtonu, nisam je ljudi videla... dve godine, iako se redovno čujemo i dopisujemo, tako da ja nemam s kim ovdje... Ti, drugarico iz ambasade, si čao, jer sam ja sad tu. A vratit će se. Evo, Maro, pitanje za tebe. Kako preživjeti napade histerije kod svoje dece? Pa iskulirati, ne znam što da vam kažem. Uvijek mi je to bilo katastrofa kad vidim na tuđoj deci. Šta da vi njima radite na javnom mestu? Da ih prebijete? Ne, nikako. Možeš da ih podigneš, da ih iskuliraš i posle kad se smire, pošto tad ništa ne čuju, se odmah iznerviram ja u sebi, ništa ne čuju kad su pod histerijom, ništa ne čuju da to što vi pričate da dopire do njih, sačekate da se smire, da posle objasnite da li razumeš da to što si uradio nije u redu, zato i zato. I ako to ponovite više puta, odnosno milion i po puta, doći će do glave njihove. Da, pa ja ignorišem šta ću. To je faza, šta da radiš, to sva deca. Ja, primenila sam Snežinu, baš sam bila pod utiskom posle onog videa, pa sam se svetila svega. I ti, pa ja sam za tebi to zanomila. Pa tebe sam zvala odmah da ti ispričam. Tara, ja smo stajale u radnji da kupimo kinder jaje, pošto je jedino što jede slatko, i stajala smo u redu i sad ja nju učim da stoji u redu da vas ne gnjem, koji vi, sad čekaj, treba ti ti daš para, i ona meni u jednom momentu se okreni i kaže, ja ću bacim jaje. I joj kažem, ajde baci, ako baciš, nećemo kupiti jaje. I ona uzme jako čš. Ja uzmem jaje, sklonim gore, ona ljudi, histerija. To je, još onako malo, pa sam i plavim očima kod te moja. I ja ništa, mislim da sam kupila jaja, naravno da nisam, neka žena pored nas je stajala i kao, bože, kao, ne može da veruje. I ja rekao, gospođo, jeste surovo, ali... Nije surovo. Surovo, možda mislim kao nisam kupila kinder jaje, svaki dan kupujem kinder jaje, nisam je kupila, ona je ljudi bila kao bubica kad je došla kući. Izvela se sama, sve odjednom znala sama, skine jakno, ode opere same ruke. Znači, kao prevaspitano, ono, anđeo da je sam sišao onog momenta kad jaja nije dobila. Tako da, eto, primenila sam nastaviću primjenju tu spartansku. Ja sam rekla, to nije spartanska. Mi ljudi njima pružamo, svi mi koji imamo decu, pružamo svakog dana najviše što možemo. Ja sam rekla, Kris, da ja imam problem, da oni toliko poklone iz svega dobijaju, babe, dede, ja, Milan... da njima više ništa ne znači. Moramo, ali to nije problem što im ne znači, problem je za budućnost. Mora da nešto želi i kad dobije da se s tim igra, a ne da ga baci. Ja prosto verujem u to i radit ću na tome jer ovo ne može ovako. Baš imam problem s tim.
ponovo Milica pita generalno stav o pomaganju ljudima, humanitarne akcije, da li smo religiozne, da li smo krstile decu, da li odlično. Koliko pitanja? Ja nisam religiozna, ja verujem u energiju, ne verujem da je to sad Bog jedan za nas, jedan Čekite Bog sa bradom da, odosko, da, jedan je za nas, jedan je za ove, jedan je za one. Ja verujem da je to sve jedno isto, poštujem crkvu, volim da odem u crkvu, volim Božić i sve to, ali generalno mislim da to je jedna divna energija. Verujem da ima nešto u tim svecima i tome, ali da sad to sad jedan naš sedi vamo, a da onda sedi njihova koja je naša, mislim, razumete? Kaš tako dela stolicu, malo sam po tom pitanju. Nisam ateista, zaista verujem da se dobro dobrim vraća i da nešto ima, ali da je sad to konkretno, ne. Ti narod nisam krstila isto... Daro, sama sam se krstila sa 19. Ja sam krstila sve osim Neve i njih vaspitavam da budu dobri ljudi, da poštuju običaj, što ti kažete, znaju šta je Božić, šta je Uskrs, da znaju da se prekršte u crkvi, na liturgije ne idem. I ne mogu da kažem da sam ateista, pritom moj muž mi to zamera, ali meni se desilo nešto u životu što ja ne mogu da opravdam. Ne mogu. I verujem da postoji viša pravda i viša energija, ali znate ono kako kažu u crkvi, sve to postoji sa nekim razlogom, ne. Ja sam izgubila nekog jako bliskog i ja ne mogu to da opravdam. Tako da... Ja ne mogu da opravdam kad ih vidim u onim džipovima. Ne verujem, što sam rekla Kristini malo pre, nije to neki bradati čikica gore, nešto jeste. A šta jeste, mi to ne znamo. Odem u crkvu da zapalim sveću, ali zaista nekako više volim da imam neku svoju veru nego da slušam. Ako ćemo istorijski, ja mislim da je to delom izmišljeno da bi se narod kontrolisao. Pa naravno. I uglavnom će tu u crkvi vidjeti ljudi slabije materijalne moći. Mi smo komunjere, mi nikad nismo slavili slavu. Mi jesmo. Nikola slavi, ja jedva me nagovorio da to ispoštujem, što je ružno s moje strane. Ja prosto nisam imala taj običaj, išla sam na veronauku u Budvaru u Brdu, sećate se, svaki put izvijek ne leti. Mene zanima, ja volim tako istoriju, tako te priče i to, ali da sad nešto mnogo verujem konkretno to, ne. A čekaj, zašto? Pomaganje ljudima i to. Ja ću da se vodim Milanom Dravić i Draganom Nikolić, oni nikad nisu o tome pričali. Ja sam čak i organizovala neke humanitarne akcije, jako imam gorak ukus ustima od tih akcija, zato što ljudi uglavnom svemu vide interes ili ih ovako baš briga, što uopšte mi ne pričamo zbog nekih zasluga sebi. Drugo, Marija vam neretko spakuje stvari, ja nosim stvari u Krvsku, to mi nikad nije žao. Sve stare stvari koje odnesem u Krvsku za... Spakovala sam dve kutije za žaljem. Da, za decu s ratišta. Mara pomogla nemereno puta svima vama, a onda vi neki ti tražite još. Tako ćemo ovdje završiti. Ne, ja samo hoću da kažem da meni... Ne možete vi da se borite protiv toga, vidite na semaforu mamu sa bebom ili tako nešto, ja nikad ne dajem pare. Nikad ne dajem pare, dam čokoladicu, plazmu... Ja dam pare uvek, dam starim ljudima koji vidim da ne mogu da rade, a ovima što vidim da rade organizovano njima. Ali svi rade organizovano, Kris, zato ne dajem pare. Dam hranu, kupim sladoled, kupim nešto u pekari, ono i deci, ali ne dajem pare. Namerno. Koja djeta po nama najbolja? Ja ne držim djetu, ako ti hoćeš da kažeš. Ja sam držala milion djeta ljudi. Koji pre porođe. Da, ja sam milion djeta držala, ne znam, najbolja djeta da rađate decu pa da trčite za njim. Moja najbolja djeta je posao i zaljubljenost. Nema, ja za dan izgubim 2 kg ako me nešto iznervira. Pa ja sam držala i onu kupus djetu, i onu proteinsku, sve sam ljudi držala. Mislim da djeta nije dobra osim da malo svedete slatkiše i hleb ili da smanjite obroke, prosto da jedete možda, da sipate i da kažete ja sad ću pola da pojedem, na primer. I da se krećete, da vežbate. Kakvi smo vozači? Pa mi smo fanđovi. Ja se jedva čekala da položim, nismo imali strah da vozimo bebu, ja sam rodila Taru, 2 psa i mačku na vikendicu, svaki vikend, kada je Tara imala 2-3 meseca. Tako da mi nismo baš mnogo dobro vozili, baš smo dobri vozači, a Tara...
Božava otići, božava da se pravi da, da vozi šoferira, auto, tako da je skroz na majke. Ovaj, moj tata kaže, ti si ne voziš kao muško. Ti se mnogo bre, mnogo se zale. Ja vozim oštro, a ti čoveče ovako odstojanje. U poslednjem momentu, znate ono što u poslednjem momentu? A ovaj, moj tata, koji je inače isto bio strog, ima Fiću, nasledio ga od mog dede, Fiću oldtimera, koga mazi i pazi, ne možete da verujete. Stavi Đuru i Rosu, pošto mi imamo kuću, pa kao ovako se silazi u garažu. Stavi Đuru i Rosu kao da voze i onda kao se vraća nazad da sad drugi vozi. Kao naravno kod njega u krilo on upravlja, ali kao i da voze. Bože. Šta? Ovaj, a ona vam izgleda vjerojatno kao da se svega plaši, ovo vozi 120 na sat kroz grad. 120 šalim se, na sat. Šalim se, ne vozi. Ove, ako neko gleda iz MUP-a, ne vozi. Ne vozi. Koliko ste vezani blisko? Nećemo to. Da li vam nedostaje Novi Sad? Ne. Ne, meni je uvijek drago kad odem, mislim, moji su se iz Zaječara preselili u Knjaževac, ali u velikom gradu je drugi tempo života. Ja i kad odem kod mojih u Knjaževac, posle 5 dana, ja ne znam, i kad sam radila u Zaječaru, ja sve što imam završim, do podne i popila sam još i dve kafe i išla na posao i na probu i ljudi, nemam šta da radim. U stvari, sve zavisi da li vam prija sporiji život ili brži. U manjim gradovima se živi mnogo sporije i ja sam se baš odvikla od tog tempa i ne dostajem. Ja sam bila od onih što ste rekli da nikad neće živjeti u Beogradu, iako je moj otac rođen u Beogradu i on je mrzeo Beograd, pa mi je to i usadio, tu mržnju prema velikom gradu. I bilo mi je prve 3 godine jako strašno, bežala sam svaki vikend za Novi Sad, prosto se tako bolje osjećala, nisam imala ovdje mnogo prijatelje, prosto život mi i dalje bio u Novom Sadu. Ove, ali sada, znači, ne možemo i puškom naterati, možda samo ako imam neku obavezu. Naprimjer, pramenove. Naprimjer. Da li možete da mi ispričate neke smiješne anegdote s posla? Ne, mi ne pričamo o poslu. A iz života to bi baš bilo zanimljivo. Pa, ako ne dođe, ako nam dođe nešto spontano, ovaj, mi vam pričamo stalno. Pričamo vam ako se baš sad nešto spektakularno ovaj, desi. Evo, smo to pričale u jednom od prethodnih videa kad sam ja rekla ja hoću umjesto da pojedem pecivo. Jesi se sjećaš? Kad smo bili u nabavci. Pa smo se vratili i ovako tresem se, gladna katastrofa. Ja, postavila sam te na story, kad je izgorela žena po glavi. Ja ovako, ali potpuno sa backupom, kao sa stavom. Ja ću sad pojesti ono povrće. Ne, nije uopšte, ne. Ovo je Mara malo dekoncentrisana, nije zameriti i nudi se da montira, ali ja ne dozvoljavam. Pošto stvarno u raspad fazi, već godinu i po dana. Izgorela po glavi. Ja sam nju, ja sam i bukvalno. To si ti rekla. Marina kosa nije oštećena samo farbom. Oštećena je na stalnim, svakodnevnim navijanjem. Ne tretiranjem kao oni u farbu i to. Nego čupanjem, četkanjem, tapiranjem, lakom, loknanjem pa ispravljanjem u istom danu, sve to peglom ili ne znam kakvim figarom. I zato je Marija osadljena izgorela. Išla sam na neki tretman, znam je. Ove, i zato je njoj površinski deo spaljen, što se dešava kad dopustite, ne mislim, nemate izbora, i dopustite da vam se kosa da vam se radi u glavi po ceo dan ovaj, na visokoj temperaturi pegla, prži i ostalo. Zato ima problem, zato smo od vas tražili savjet šta da radi. Ove, to bi bilo to, nadam se da smo... Ne, ispričaj za haljinu kad sam ti kupila. Haljinu kad si mi rekla da ja ne bi mogla to preko kuko. Ali ja nisam mislila ništa loše. Jako interesantno da to nikad u videu ne završi, nego je to sve... Ovako, dok se ne upali kamera, kad se upali kamera, prepodobna Paraskeva vam danas preporučuje, a ovako samo... Tako da, ne brinite, nikad mi nije ostalo dužno. E, ne, nego ja sam mi kupila haljinu i onda shvatim da sam je probala na sebi i da je haljina 36, a bilo bi mi jako krivo da sam joj haljinu dala, pa joj uzela, a da je haljina mala. I onda sam joj uzela majicu, haljinu zadržala za sebe, jer jedino što sam se izlagala, pa sam joj rekla, ovo je bila tvoja. O,
ovo je bilo ono što sam rekla, si pogledala spisak za, na primjer, pumpice one, a ona mi je rekla, sad ću samo da pojedem povrće. Koje povrće? Jok, šta priča, žena, gdje smo? Mi je rekao, bože, s kim ja radim? Eto, sve smo odgovorile, ljubimo vas. Ljubimo vas, ajde da vas pozdravimo, mi Sneža stoji dalje ovdje. Ja sam goca. Kao da su bile sa nama, jel može? Nema goca. Nema goca. Ćao. Ćao.